sada, naravno, sve čestitke, a sada nešto potpuno drugačije. Stopama naših predaka je projekat koje je sa blagoslovom njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Irineja pokrenulo zvanično glasilo Srpske pravoslavne crkve za decu Svetosavsko zvonce. Ovaj projekat je više značan i ima za cilj da se deca koje su nagrađene za svoj trud i rad odmore, a u isto vreme i nauče nešto iz istorije svog naroda. Dobar dan, gospodine Stikiću, odakle nam se javljate? Pa se javljamo. Ovde smo sa svih strana skupljeni, imamo našu dragu decu iz Crne Gore, iz Republike Srpske, iz Srbije, imamo čak i našu braću Ruse zajedno sa nama iz Ruske škole u Beogradu koja funkcioniše pri misiji ambasade Ruske federacije. Kako je sad program tu u ovom trenutku? Pa ovako, Stopama naših predaka je projekat koji traje već evo treću godinu za redom, Bogu hvala, i mi smo do sada, pored onoga što je edukativna strana ovog projekta, gde deca lično upoznaju istoriju svojih predaka, pogotovo Prvog svetskog rata, obnovili i one spomenike koji su zapustili, jednostavno nebrigom nekih starijih generacija našeg naroda, ti spomenici koji su postavljeni nekih 30. godina prošlog veka, stajali su i čamili dugo decenije. Evo, mi smo krenuli Stopama naših predaka da i obiđemo ona spomen obeležja koje su njihovi prvi potomci postavili. 15 minuta. Ni 1000 kilometara nam nije bila prepreka, brate Dimitrije Stikiću, da se čujemo i da tada se ovako uživo uključimo. Čak smo planirali neki video link, kako se to kaže. Da, nije nešto tehnički moglo da se gleda. Ali dovoljno je bilo ovako. Da, ali ljudi su mogli, roditelji, dece, uvek kad mi idemo na krv, mogu da gledaju preko naše internet televizije. Mi radimo prenose, najavimo preko Facebooka i onda preko naše zvanične stranice i onda roditelji gledaju. I meni se dogodila jedna zanimljiva situacija. Ova novinarka, tvoja koleginica Katićka, ona je ranije radila na RTS-u, vodila je nedeljno popodne ili tako nešto. Onako, kad je, njeni blizanci su bili đaci generacije, jedan od njih je mogao da ide, pošto oni Palilule, mi sarađujemo sa gradskom opštinom Palilula i Starom Pazovom, njihovi đaci generacije idu s nama. I kad sam ja izašao iz autobusa, ona onako poletela i počela žena da me grli, da mi se zahvaljuje, nije dete svoje videla. Ja kažem, pa dobro, šta je sada? Kaže, mnogo ti hvala. Mnogo hvala Srpskoj pravoslavnoj crkvi što je moje dete odvela ovako daleko, opet blizu, ja sam mogla da gledam svaki dan. Ja, nije moralo dete da mi se javlja uopšte, ja sam videla po njegovom izrazu lica da je on srećan i zadovoljan. Generalno su deca srećna i presrećna kada odu tamo i kada se... Nekako se osjeta neka bliskost između ta dva naša naroda. Kažem naša, mislim, kad kažem Grčka, Grci, mislim... Pogotovo krvljeni. Pogotovo baš krvljeni. Ajmo malo o toj priči koja se zove putovanja na krv. To je već tradicija postala. Jeste, Stopama naših predaka, eto, Bogu hvala, od 2012. Mi planiramo i ove godine u avgustu mesecu da ponovo idemo. Preko 200 najtalentovanijih đaka iz regiona smo do sad vodili sa nama. Mislim da ćemo od ove godine morati da boravak na krvu produžimo za 4 dana. Je li tako? Umesto 10, bit će 14, zato što je program koji je iz godine u godinu sve veći, zahteva to. Spomen obeleže koje smo mi do sada obnovili, mi svaki godin održavamo i postavljamo nova. Tako da smo u 2015. obnovili mesto gde je bila hrabra Moravska divizija i Gvozdeni puk. Nadaleko čuveni Gvozdeni puk koji je prvi probio Solunski front i mnoga junaštva su oni za sobom ostavili nama u amanet. Oni su imali u Katokorokijani, to je između Ipsosa i Dasije na krfu, ko zna krf zna o čemu pričam što se tiče mesta. Tu im je bio kamp i vojničko groblje i sad je tu jedan ledina. Mi smo tu spremili spomen obeležje, ploču, jarbole sa zastavama, putokaze trojezične, da onda putnik, namernik može da vidi i da dođe do tog mesta, ne samo Srbin, već i bilo koji turiste koji dođe na krv, pa čak i sami krvljeni. Jel se osjeti taj, iskreno sad pitam, prošlo je vreme, puno godina je prošlo, skoro čitav jedan vek, ali ako nije čitav vek. Dakle, osjeti li se ta neka atmosfera? Kako da ne? Titrali nešto tu? Kako da ne? Naši preci su zaista na najdivniji mogući način predstavili nas kao narod. Tamo u jednom momentu, znači baš sad u ovo vreme, negde druge polovine januara pa do polovine februara, naša vojska je stizala na krv francuskim brodovima. U luku Guvija je bila prva luka gde se ona iskrcavala i kasnije po čitom ostrvu. Znači njih je došlo negde oko, sa sve narodom i vojskom, oko 150.000, a stanovnika je bilo 80-90.000 domicilno tu.
Nijedan, znači sva ta vojska je bila pod oružjem, nijedan incident se nije dogodio nigde. Nikakva krađa, ne daj Bože silovanje, bilo šta što je, znači oni su sve uredno plaćali, tamo je naša država funkcionisala, iako je ovdje bila okupirana teritorija, to je, ja mislim, jedinstveni primjer u istoriji sveta, da tebi država funkcioniše van države. Znači, na Krfu je funkcionisala naša vlada, parlament, crkva, bukvalno vojnici su imali plate, službenici, poslanici imali skupštine itd. Sve je funkcionisalo. Toliko je ideal slobodarskog duha bio jak, što su oni svakog dana potvrđivali i svet zadivili, pa ono ima na kraju zapis kad se probio Solovskim front da francuska konjica nije mogla da stigne srpsku pešadiju, ali to je zaista tako. Krfljanim, ja sam bio živi svedok kad naša deca zapevaju tamo daleko, pošto smo mi radili jedna strofa na grčkom, jedna strofa na srpskom, stanu Grci, stane saobraćaj, bukvalno kad čuju tu melodiju i pesmu. 15 broj, draga naša režija, 15, molim vas da nam malo to ilustrujete pokrivalicom, dakle 15, čućemo to počnu malo. Počnu da plaču Grci, pogotovo stariji, jer im je poznata melodija. Da kažemo, Ostrvljani žive jednim ritmom života od leta do leta. Naša vojska je došla, naši vojnici su odmah, niklo je mnogo kafanica, radnji, zanatlijskih. Jedna živost se osjetila, naš narod, naši vojnici i naš narod im je doneo jedan duh, udahnuo jedan novi duh, iako mukom naterani da dođu tu u stvari. To je bila tačka spajanja jedne duše, dva naroda. I to i danas dan traje. Mnogo ima, ja sam upoznao nekolicinu potomaka naših vojnika, znači vojnici su tamo za vreme svog boravka planuli su i ljubav između Krfljanki i Srba i postoje i danas, da kažem, evo jedna od njih je Vasija Petrović, koja besplatno tokom tri mjeseca letnje sezone je na ostrvu Vidu i tamo gdje je naš mauzolej, ona prima naše turiste ili kogod hoće da dođe, poklonike, da obiđu to spomen obeležje, grobove svojih predaka, da zapale sveću, upišu se u knjigu utisaka. Moram da pohvalim i Lasto, evo vidimo da su vas oni kako vozili. Kako da ne, oni na svake godine voze i sa nama je Lasta svih 10 dana. Imamo dve ekipe vozača koji već su, da kažem, naši, sastavni deo našeg tima i oni su sa nama tamo 10 dana, voze nas, učestvuju sa nama, pomažu nam, popravljaju, skuvaju, spremaju, zaista svi smo jedna velika porodica tamo, kao nekad što su naši preci bili. Ne mogu da kažem ružne reč, zavidim vam, ali volao bih da sam s vama tamo, da vidimo, da osjetim to. Ali ne moramo da čekamo akciju Svetoslavskog zvonca da bismo tamo otišli, tako? Može to čovjek da organizuje sebi? Ne mora, evo, ko bude imao prilike, na Krfu ima jako jedan lep običaj za vreme Vaskrsa, odnosno na Vaskrs. Kada Grci iz čitave Grčke dolaze na ostrvo Krf, na jedan jako lep način se obeležava taj praznik. I to im je i da, od tog momenta im počinje, da kažem, uslovno rečeno turistička sezona. Tako ako neko bude imao prilike da ode, da li poklonički ili turistički, baš za Vaskrs na Krf, ja mu toplo preporučujem. Da li neko postoji tamo ko bi mogao da ljudima poput mene, koji smo eto imali tu nesreću, da ne odrastamo onako kako je trebalo i da smo lišeni nekih znanja koje je trebalo da steknemo u detinjstvu, da nam objasni neke stvari? Kad je da, to u Srpskoj kući je... Imao Srpskoj kući. Da, Kusto Saramandić, on dočekuje ljude. Ovdje, kao što sam rekao, Vasija je na Vidu. Na ova spomen obeležja smo mi postavili turistički putokaze koji ukratko objašnjavaju šta se tu nalazi. Znači, u Agios Mateusu gdje je spomenik Drinskoj diviziji, na Guvi gdje se iskrcavala srpska vojska. Obeležili smo mjesto gdje je bilo hotel Bela Venecija, gdje je bilo središte srpske vlade, kralja i skupština i ministarstva. Skupština je se održavala u pozorištu njihovom krvskom. Kažemo, obeležili smo ovo mjesto gdje je bila Moravska divizija i sljedeće godine, Bože zdravlja, želimo da obnovimo spomen ploču na dvorcu Ahileon, gdje je bila princeza, nemačka princeza Sisi, koja je to zdanje u njoj podigao kralj da bi se tu odmarala, a inače to bila vojna bolnica za vrijeme boravka naše vojske srpskih oficira. Evo, to je Ahileon, može sad i gledalci da vide, velelepna građevina, monumentalna sa obiljem umjetničkih dela, klesanih, slikanih, mozaika. Ovo je čišćenje Agios Mateosa, gdje je bila Drinska divizija, koja nije očišćena 30 godina bilo prema što smo mi došli. Ja vidim kako su vredno rade deca. Da, i mi smo postavili dva jarbola putu, kad vidite tamo. Vidim. Turistički, trojezični.
Eto, to je... Ovo je jedno od putovanja i ovo su slike sa jednog od putovanja. Svako za sebe, ali klasik jedan zajednički imenitelj. Uživanje kroz rad i sticanje nekih znanja bez kojih smo nekako... Uskraćeni smo za jedno potpuno obrazovanje kada je naš narod u pitanju, kada je naša ta vojska, kada je naša ta žrtva velika u pitanju. I to je neko herojstvo, je li tako, koje je krasilo... Kako da ne? Kako da ne? Svih tih 150 ljudi. Ja mislim da svako ko ode dole, a pogotovo na ovaj način kako mi sa decom radimo, znači 10 dana, jedan dan smo u kampu, imamo radionice iz ikonografije, glume, pozorišta, istorije, imamo i sportski dan i tako dalje, a jedan dan idemo neko da obilazimo kulturne spomenike ili obnavljamo naše istorijske spomenike i direktno se deca susreću sa delima svojih predaka i mestima gde su oni boravili. Pravi je trenutak, brate Dimitri, pravi je trenutak, dragi naši prijatelji, gde god da ste, da sada premjerno pustimo himnu Stopama naših predaka. To je novi video spot. Vi koji ste možda posetili stranicu Svetoslavskog zvonca, možda ste to imali prilike da vidite, ali većina ljudi nije. Pa predlažem, sad ja sam to pročitao tekst da. U prvim minutima ove naše današnje emisije, ali sada bih predložio da zajedno se opustimo ponovo uz kaficu ili uz čaj ili šta god, samo bez mleka. Nemojte, molim, da tu pogrešimo. Ako nisu ljudi mogli da poste post danas, makar neka. Makar danas, tako se je. Se suzdrže. Baš tako. Da. Jedan sam od takvih. E sad dajmo ovako. Da vidimo, to je broj 12 za našu divnu, dragu režiju, za našu Ivonu i saradnike, živu i ostale. Dakle, da vidimo, oseti video himna za akciju ili... Himna projekta Stopama naših projekta, predaka. Projekta, bravo. Stopama naših predaka. Marija Kuzmanović, 12-godišnja devojčica koja je bila s nama, je napisala tekst. Njena nastavnica Vladana Bzovski, koja je takođe sa nama išla, sad je deo stručnog tima. Komponovala muziku. Komponovala je muziku. Spot smo mi napravili od materijala koje smo snimili za ovih 5 godina. Tako da, eto, uživajte, kažu, dragi gledalci. Kažu skromno, ali od srca, pa da pogledamo. Oči su pune,
Dakle, vidimo, hvala onima koji su podržali ovo i hvala donatorima ili kroz ceo istoriju ljudskog roda, ktitori, donatori, donori, kako god. Bogati ljudi koji su imali dovoljno sluha i osjećaja da ne mogu da ponesu te zlatnike sa sobom. Ne mogu. Nikad nisu ni mogli. Nisu ni mogli. Ali onda ostavi nešto za pokolenja. Pa mnogi naši, da kažem, i ovaj, dole ova lepa zgrada gde se sad ovo Beograd na vodi, to je isto... To veliko zdanje, naravno. To je veliko zdanje ostavio Trebinjac, veliki zanatlija koji je, da kažem, od Beograda pravio metropolu, jer inače ta ulica... Najlepša zgrada, kažu na Balkanu, jedno da, najlepša. Da. Ona je isto dugo bilo prepuštena zubu vremena. Ilija Kolarac, eto, i njegova manat i dan danas. Je. Znači, svi ti veliki ljudi koji su imali Weifert ili ne znam sad, možemo da nabrajamo koliko možemo hoćete. Možemo koliko, ali sa špice, voda, pasta. Ima ljudi koji imaju sluha i koji da. Zaista daju sve od sebe. Ali opet, brate, nešto ti kažem, to je opet sve vezano za čoveka. Znači, kao i ti sad što radiš svoj posao i shvataš da su ovo važne teme. Kako nisu? I odvajaš od onoga što stvaraš u svojoj emisiji jedno ozbiljno vreme za ovo, zato što je to i ozbiljna tema kojom trebamo da se bavimo. Tako i ovi svi ljudi, od predsjednika opštine Paliula, Stojana Nikolića, do Đorđa Radinovića Stare Pazove, do vlasnika Voda Vode, do, ne znam, Laste, svih ovi koji pomažu, ne znam, Slavija nam daje čašafe za decu. Znači, svako učestvuje sa nečim i tu opet dobijamo onu dimenziju sabornosti i to onda mora da uspe. Ova ikona krasi ovaj naš kutak, skromni da. Kutak, skromni dom, a donacija je direktno vaša, odnosno Svetoslavskog zvonca. Jeste, gostoljubljara Avramovo se zove ikona. I malo pre smo spomenuli to, pošto si ti ovde domaćin i stalno gostiš ljude, u Starom Zavetu se smatralo velikom čašću ako ti se ukaže prilika da ugostiš putnika namernika. I Avram je molio gospoda da ga udostoji, da nekog ugosti. I gospod mu je došao lično u licu tri anđela, Oca, Sina i Svetog Duha. I to je ta ikona gostoljublje ili gostoprimstvo Avramovo. A ovde kod tebe zaista... Na pravo mesto. Ja govorim iz ličnog iskustva da se osjećam kao kod kuće. A to je do domaćina. Da li će njemu gost da se oseti kako treba ili će mu biti sad dalo nezgodno za bilo šta. Za ovim stolom se popilo mnogo kafa, čak i po neki čaj, ali to nije toliko bilo važno koliko je bio taj neki duh zdrav, prav, kako god. Ja bih volio da mladi novinari od tebe uče. Pa ja bih volio. Kako se radi svoj posao? Jer ti si ona stara škola, mislim afirmativno na to, ne mislim stara, sad nešto retro. Matora. Nego da oni to uviju jednu novu foliju današnjeg vremena, ali da suština se ne menja. Ti ono što si učio od svojih učitelja novinarskih, ono što ti je Bog dao talenata, ti si upakovao i trudiš se da kroz svoj rad to pružiš mnogobrojnom gledalištu koje ovo gleda pomno, širom, diljem sveta, a to je i velika odgovornost. I ogromna odgovornost. Ali mora čovjek da stane jednom pred sebi da kaže ja moram nešto da uradim. Ja ne mogu da stojim sa strane. Mnogo su me pitali, kako ti to tako, kaže, otvoraš vrata, može bilo ko da ti se javi. Pa jeste, može, ali se ne javi bilo ko. Javi se ljudi koji imaju šta da kažu, javi se ljudi, ima kritike, nije da nema. Što da ne, i to ko radi taj kritike. Greši ili ponekad se više što... ljudi više zna, ili sasvim je... Svako ima pravo, brate Dimitri, na sobstveno mišljenje. Svako. I to je postula, tvoje kao slobodno biće. Jedina tačka našeg ustava, ova emisija, jeste svako ima pravo na svoje mišljenje. I druga tačka, niko nema pravo da vređa nikoga. Znači, nemojte da koristimo to. Vi imate pravo, kažete šta mislite. O svemu, evo, možete i ovoj današnjoj temi. Možete da kažete, baš me briga za sve. Kažete to, ali argumentujte zašto. E, tu smo. E, dobro, sad, ajmo da nastavimo u tom nekom domaćinskom duhu. Ja sad moram da kažem, ove knjige koje je brat Dimitrije Stikić donao ovde nisu samo za gledanje, nego su vaše, dragi prijatelji, dragi gledalci, dragi gledateljke, ukoliko poželite neko od njih da imate, ja sam već jedno video i mislim da ću 10 Božjih zapovesti u 100 priča poneti mladom nasledniku da ovako u jednoj ilustrovanoj... Ovako, ja, kad sam bio dete, uvijek sam volao da ima neka sličica unutra, ovde ima. Ali bitna je, suština je da kroz eto tako jedan divan način se deca edukuju, da nauče nešto da, što je važno. Naše knjige između svojih korica zaista se trude na jedan jednostavan način, ali kvalitetan, da prikažu
teme kao što je, evo sad ovu knjigu se držao, to je 10 Božji zapovesti i 100 priča, to su priče iz svih kultura naroda na planeti koji govore o jednoj od 10 Božjih zapovesti, što bi se u prevodu moglo zaključiti da su 10 Božjih zapovesti moralni kodeks čovečanstva, bez obzira gde čovjek živeo. Tu su bakine božićne priče. Evo, to je ova knjiga ovde, vidite. Eto, znači od običaja, sa teološke strane gledano, šta je pravilo, zašto i zbog čega, šta je simbolika onoga što mi radimo, do onih priča životnih ili tradicionalnih, vaskršnje priče, takođe vezane za Vaskrs. Imamo i ovo zvončiće Svetom Savi. Sigurno su mnogi gledaoci stariji imali prilike kad su kao mali recitovali u crkvi za Svetog Savu da uče pesmice iz deklamatora. Tako je, tačno. Da je dosta pesmica bilo sabrano od Svetog vladike Nikolaja Vilimirovića i Jovana Ivanovića Zmaja i drugih pisaca. A mi smo u ovom zvončiće Svetom Savi napravili, da kažem, osvežili taj deklamator sa autorima Desanko Maksimović, Dobrico Merićem, Ršumom, Mošom Odalovićem, da i oni ostave svoj pečat i da današnje generacije obnove taj deklamator i kroz svoje znanje i kroz svoje deklamovanje onoga što nas čini svetosavcima. Hajte sada vi, dobar dan, izvolite. Dobar dan, Boga sa Karaburme. Želim vam sve najbolje, čestitam vam badnji dan, badnje veče i Božić. Želim da dobijem jednu knjigu za moju malu unuku. Divno, koju? Koju vi meni odaberete, pošto nisam imala prilike da vidim tačno sve šta imate. Sad ćemo da ponovimo, draga gospođo, za vas i za vašu unuku, nije nam teško. A koliko ima unuka godina? Unuka je tek rođena, 2 meseca. Onda ove bakine božićne priče, to će za vas biti dobro štivo. To je fenomenalno. Da bakine. Možete malo i unučici da čitate pred spavanje. Deca možda izgledaju da kad su mala da ne razumeju, a verujte mi, oni mnogo više razumeju nego mi odrasli. Evo, to je ova plava knjiga. Yes. Puno, puno vam hvala od srca, sve najbolje. Čekajte, kako se zovete, oprostite. Boba sa Karaburme. Bobo sa Karaburme. Zamolit ću brata Dimitrija Stikića da vam evo ovde ispod ovog naslova potpiše knjigu i napiše jednu malu početu. Za dušicu, to mi je unuka. U redu. Za malu dušicu. Za malu dušicu. Dušica, čuvajte, molim vas, kao malo vode na dlanu, kao kap vode na dlanu. Hvala lepo. To je naša budućnost, ta naša mala dušica. Puno hvala, sve najbolje. Takođe, gospođo draga, dragi prijatelji, drage gledateljke, dragi gledalci, bake i deke, roditelji, draga deco, koliko gledate, slobodno se javite 265-0485, da postanete, ovo su divne knjige na današnji dan. Ja mislim da će mnogima ovo jako prijati da slušaju pred spavanje, recimo, brate Dimitrije. Sigurno. Je tako? Se uspavate, baka lepo uzme knjigu, deka može, što da ne. I onda lepo, jedna priča danas, druga priča sutra i tako to ide. I onda to bude jedan jako lep trenutak u vašem životu. Sećate ćete se toga, draga deco, kad porastete. Dakle, na neki način smo bili mi, matori, ta neka generacija uskraćeni za takve priče, ali vi za to niste. Halo, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Poštovanje. Ja sam Marija, htjela sam da pitam da li se mogu i ozbiljni učlaniti u Svetosavsko zvonce i ići s njima Naravno. Na krv. Ili je to samo za djecu? To je za decu, ali mi možemo da vam pomognem koliko budete imali želju da idete na krv oko svih informacija vezanih za ostrvo, za smeštaj, znamo dosta ljudi dole. Šta da obiđete, možete slobodno pa, da nas javite. Pa mislim organizovano, ipak ne bi sama. A pa dobro, to možda se nešto tu... Pa možemo da vam pomognemo oko toga, da. Pa jel imate, jel pravite tako neke ture koje idu? Za sada ne, ali kažem, evo možete da se javite. Postoje na sajtu Svetosavskog zvonca telefoni, javite nam se od ponedeljka i mi ćemo da vidimo šta možemo da učinimo za vas. Da se registruju kao turistička organizacija Svetosavskog zvonca. Eto, nama radost. Ja ću prvi da... Vi ćete prvi, ja ću da budem drugi. Eto. Nisam baš mlada, ali imam jako veliku želju da obiđem. Divni ste, draga, meni je super. To bi svako od nas bi trebao da obiđe srpski Jerusalim. Znate, ja sam već malte ne 9. deceniju grabim. Pa kada ste živi i zdravi. Ali bi jako žela... Pa mislim, naporno mi je to u kratkom vremenu, pa sam mislila da bude to malo duže. Da. Eto, javite se vi, draga bako, mi ćemo da uradimo sve što je u našoj moći. Imate li ideju da želite neko od ovih knjiga za uspomenu? Pa imam, mogu, imam ja unučad i petero. Pa onda?
Hoćete da ih spremate za Svetog Savu da recituju? Pa nisu ovde. A gde su? Pa rasuti su. Rasuti, a oni su i sami. Koji vam je najbliže, unuče? Pa oni već veliki. A, veliki. Da. Onda možda... Do Vaskrsa ima duže vremena, možda će moći da... Može. Evo, ovo je za vas, draga gospođo, vaskršnje priče. Za uspomenu na ovaj divni Božji dan. Ove godine će uskrsno padne na 1. maj. Ja, baš vam tako hvala. Da možda će neko od unuka i da vam dođe tih dana. Kako se zovete? Marija. I za našu dragu baku Mariju, dakle, vaskršnje priče. Čekajte vas to ovde kod nas u našoj televiziji. A gde ste? Samo mi recite. Bulevar Vojvode Mišića 39A, preko puta sajma u zgradi filmskih novosti, piše gole filmske novosti i naša televizija, televizija istine. A na kojem ste spratu, kako? Na prizemlju. Nema da se 5 stepenica ne pređete i tu ste došli kod nas. Ne pređem stepenice. Pa je li rok dolaženja ili kad bude ljepše vreme? Kad bude ljepše vreme, kad god hoćete, dobrodošli ste nam, draga bako, i tu dođite i tu očekamo. Ja, baš ste me obradovali kao da ste mi sunce poslali. To je ovoga, kako ste rekli? Dakle, zgrada... Ulica Bulevare Vojvode Mišića. A, Vojvode Mišića. Koji broj? 39A. 39A. Svako dobro vam želim. Draga gospođa. Sreću, zdravlje, puno djece, lijepog života, zdravog života. Kako ste rekli, izvinite, u ovoj galami, kako ste rekli se zovete? Marija. Marija, lepo, ja sam zapamtio. Dakle, gospođo Marija, čeka vas vaša knjižica ovde, knjiga, a mi se nastavljamo druženje sa našim gledalcima. Ja bih hteo sada da, eto, kad pričamo o deci i o najmlađima, da iskoristimo sada ovu priliku, vreme je neumitno, teče ovaj naš vlada, časovnik zvani vlada, žuri, sad počeo da žuri. Vlado, nemoj da žuriš. Vlada, obično kasni, ali ovog puta vidimo ovaj divan osmeh na licu našeg brata Dimitrija. Nikakve aluzije nisu pitanje, verujte mi, evo... Ne bih ja nikad, jel da? Znate to. Ajmo ovako, promovišemo jedan crtani film, kad je pričao najmlađima u pitanju. Svetosavsko zvonce, dakle, ima tu neku vrstu opusa, iznenađujućeg opusa, ali ovog imamo nekog pored telefona. Evo, kad može, može, naravno, naravno. Izvolite, dobar dan. Halo, dobar dan. Odakle vi zovete? Iz Beograda, Novog Beograda. E, lepo. Jedan deka, jel? Savić ovde deka. Čujemo deka se češće. Kažete? Želim da vas pozdravim, da vam čestitam praznike i današnji dan, badnji dan i da vas pozdravim i tako. Šta vam kažem, hvala vam puno. Deka, ovdje imam dvoje unučadi, jedan je drugi razred osnovne. Bravo. A unuka je dve godine. Opa. E sad, vi... Deko, šta biste vi od ovoga ovde? Pa ne znam, neka probere. Proberite vi. Drugi razred osnovne škole, Filip. I Evanđelina. Pa može ovo zvončići Svetom Savi, ide nam Sveti Sava, taman da se spreme za recitacije, dobiju paketiće. Vrlo korisno. Ako ste blizu crkve Svetog Dimitrija ili Vasilija Ostroškog da Bežanijskoj, ko ne zna šta vam je bliže, gde gravitirate? Pa vamo Bežanijska. E, onda imate tamo crkvu i staru Bežanijsku, a imate i Svetog Vasilija Ostroškog. Tu neka deca mogu da idu Svetog Savu da recituju, a ova knjiga će vam pomoći da oni izaberu neku lepu pesmicu i da nauče. Kako stižemo sa potpisivanjem? Pa evo, unapredujemo, dobro. Evo, sad ćemo i vama da potpišemo. Kako ste rekli ime? Za Filipa i Evanđelinu. Evanđelina. Evanđelina. I Filip, evo, dobit će. Čekat će vas ovde kod nas, čuli ste adresu. Važi. Preko puta sajma, zgrada finskih novosti, naša televizija, televizija istine. Lepo, evo, za Filipa i Evanđelinu. Dobro, sad ćemo, sad ćemo. Evo, pišemo mi. E, ajmo sad da pogledamo malo, jel možemo sad da pogledamo malo, ali tu treba mi... Da, evo, tu sam ja, sve... Da malo prokomentarišemo. Za vreme dok crtani... Tako je, tako je. Dedino blago, trailer, crtani film, dva puta sam ga zalepio, dakle, neka dva minuta, inače traje minut ovaj trailer, tako se to kaže popularno na srpskom, trailer. Dedino blago, broj 9. Draga, režio, broj 9. Brate Nešo, ovo je ekskluziva što se kaže. Prvi put objavljujemo ovo javno. Dakle, Svetosavsko zvonce kao zvanično glasilo Srpske pravoslavne crkve za decu. U svim svojim aktivnostima došlo je i do, Bogu hvala, pozicije i statusa i stadijuma da može da radi crtane filmove za decu. Shodno tome da je nama u ulozi
porodice, nekako čini mi se u zadnjim vremenima uloga muškarca, oca, dede, nekako u nekom, nije u ofanzivi uopšte, nego devalvira na neki način. Želimo ovim crtanim filmom da ulogu dede u stvari osvežimo, a ovaj deda jeste takav. Scenario za epizode ovog crtanog filma Dedino blago je uradio Đakon Nenad Ilić i njegova supruga Anastasija. Mi imamo mladu ekipu naših talentovanih crtača, animatora, dizajnera. To su Rajko Čučak, Marica Kicušić, Mina Simić, Darko Dacović. Njih vodi Marko Karadžić, koji je iskusni reditelj i radio je crtane filmove za RTS i, da kažem, čitav život je svoj u tom poslu. Mi jednostavno kroz ovaj crtani film želimo da... Je to samo jedan crtani film ili ne, neki to serijal? Ne, to će biti epizode serijal. Epizode, da. Znači, deda je ovako jedan specifičan lik koji je... Ovo je tata, pretpostavljam. Ne, ovo je neki čovjek koji prolazi. Koji prolazi, aha. Ali ove četiri ličnosti su noseće. Znači... Ovo troje djece. Tako je. Tu su deda, koji je deda, jednostavno. Deda, deda. Da. Danica je unuka, najstarija. Vule i Dule su ovi mlađani, ova dvojica što grle. I Kuca. Da. Deda je pustolov koji je obilazio svet i u nekom momentu došao je kući, vratio se. Njegova čerka ga je primila u svojoj kući i on je onda u jednom sobičku doneo sve ono što je on kroz svoj život skupljao. Ali svaka ta sitnica od ovih tamo stotinak satova na zidu do nekih knjiga ima svoju životnu priču. I onda deda kroz te momente svojih priča govori deci u stvari životnu nauku i svaka na kraju epizoda ima moralnu pouku. Deca, kao deca, oni ne smiju da uđu u tu dedinu sobu, ali oni kradom uđu i onda nešto uzmu, pogledaju i onda im on objašnjava od knjige do evo ova epizoda koju ste sad gledali kao trailer je posvećena njegovom džogiranju. On je inače deda, super deda, on džogira, trči. Svestrani starac koji svoje znanje na jedan šeretski način, veseo način, prenosi svojim unučićima i crtan je rađen na bazi onih crtača na kojim smo, pa i brate Nešo, i ti odrastao i ja. Nažalost, time se više niko ne bavi, mega produkcije raznih crtanih filmova, ratničkih, ovakvih, onakvih, strašno su preplavile naše medije. Na RTS-u gledam, izvinjam se, reklamu za rat tenkovima. Da. I deca kaže potpuno besplatno, neko to ipak proizvodi i nije to baš tako besplatno, nije to... Pazite šta vam deca rade. To je ono roditeljska kontrola interneta. Vodite računa, bez obzira što eto i na nacionalnom servisu se reklamira jedna takva igrica. Ovaj crtani je namenjen deci i deca ovdje glume sebe. Znači, i glasove koji su dali deca su realni glasovi, dečiji glasovi. Naš poznati glumac Lepomir Ivković je dao glas dedi. I ovdje, kroz crtane epizode našeg serijala Dedino blago, deca će biti deca. Gdje ćemo moći to da gledamo? Pa, za početak, ovako ćemo nešto kod tebe da najavljujemo epizode. Nadam se... Ćemo moći mi to da dobijemo, recimo, u našoj televiziji? Pa, ukoliko budemo mogli da napravimo dogovor sa gospodinom Bašanovićem i sa vama, mi, drage volje, ćemo emitovati kod vas. Koliko će trajati epizode? Pa, epizode će trajati do nekih 8 minuta i mi sad već imamo scenario za 15 epizoda. Svaka čast. Imamo čak i iznenađenja za nekih koji će gostovati, ali to da ostavimo za neku drugu priliku. Treba da potpišemo za ovo dvoje dece. Evo, sad ćemo Filip... Da, upisao sam za Evanđelinu i Filipa. Za Evanđelinu. A za to vrijeme ja bih volio da pogledamo i poslušamo našu divnu i dragu Jelenu Tomašević, Anđeli pevoj. Mislim da je jedna prigodna pesma, a ona zaista peva kao anđeo. Dakle, broj 8 Anđeli pevoj je Jelena Tomašević. Opustite se ponovo uz neki gutlje kafe ili čaja ili soka. A evo, naš brat Dimitrije će za to vrijeme da potpiše za ovu divnu dečicu knjigu. I javite se odmah posle spota, očekujem još neko uključenje, da vam poklonimo još neku knjigu. Ja ću da ovih što ostane da ponesem svom nasljedniku jednu, a pretpostavljam da ćete vi imati prilike da postanete vlasnici i ovih drugih. Dakle, Jelena Tomašević.
što god tkaš, vezuj konce za nebo. Noć prekrasna i noć sija, nad pećinom zvezda sija. U pećini mati spi, na Isusu mađu ti. Noć prekrasna i noć sija, nad pećinom zvezda sija. Ta akcija Podignimo Đurđeve stupove, ali ja sam malo napravio jednu nepravdu prema ovim ostalim učesnicima u ovoj divnoj, predivnoj pesmi. Tu je i Ljuba Ninković iz Vremena na vreme. Pa tu je, vidim, i Sergej Ćetković. Pa vide smo i Neverne bebe, naravno Jelena Tomašović i mnogi, mnogi drugi. Neka mi oproste, ali ja onako sam se zakačio samo za tu našu divnu Jelenu. Svako je sa svojom leptom učestvovao u ovome. Svi su dali. Da, da. To je isto neka vrsta ktitorstva. Pa da, sabornosti, jest. Sabornosti, jest. Tako. Dobro, javite se sada vi, izvolite. Halo. Dobar dan, Nešo. Angelina ovde iz Novog Sada. Puno Angelina, pozdrava, srećan badnji dan. Nastupajuće božićne praznike, našu srpsku novu godinu, da svi ljudi budu zdravi, veseli i da svi imaju puno trpeze, a najviše ljubavi i zdravlja. I mi vama, gospođo Angelina, uzat ćemo. Samo nam recite kako je vreme danas u Novom Sadu. Pa u Novom Sadu, onako, ja volim ovo vreme. Ja više volim sneg nego suvu zimu. Samo još kad bi bilo više snega. Juz, nemojte baš mnogo više od ovoga. Pa ne, pa dobro, mislim. Deca se raduju, to jeste, upravo ste. Deca se raduju. Juče sam ih vidio na sankanju i to je divno. Recite mi, da li ste možda da poklonimo na današnji lepi dan jednu od ovih divnih knjiga? Pa znate šta, ja bih voljela, samo ja znam, ja ne mogu za Beograd da dođem, a da vaše skreću pažnju da ne šalju knjige za Novi Sad.
Pa ja sad ako oni nešto hoće da mi pošalju, ja bih volila da dobijem. Ali isto tako neko iz Novog Sada će dolaziti pa ćemo da mu damo da ponese. Pa ne znam, ako neko dolazi, ali ja ne mogu da dođem. E, pa dobro, onda poslaćemo mi iz redakcije. Ostavite, molim vas, adresu vašu. Poslaćemo mi iz Patrijarhije iz redakcije Zvonca na vašu adresu, samo ostavite podatke. Samo recite koju knjigu, gospođa Angelina? Pa koju imate? Imamo Zvončići Svetom Savi, 10 Božjih zapovesti u 100 priča, Bakine Božićne, Božićne priče, Vaskršnje priče. I Vaskršnje priče. Vaskršnje priče bi najviše volela. Divno, ovo je vaša knjiga. I brat Dimitri će da nam potpiše za dragu Angelinu iz Novog Sada. Hoću. I dobit ćete to, evo oni će vam poslati to iz... E, puno vam hvala. Patrijaršije, jel tako? Dobro da, da. Puno hvala. Dobro. Živjeli, srećan praznik. Srećan praznik, dakle, uživali smo, dakle, ovo je divna, zaista divna muzika. Vidi se da je nadahnuta, vidi se da su to napravili ljudi koji imaju tu neku veru. A kad pričamo o veri, ja imam ovdje mnogo tema. Evo reći ću koje sam spremio teme. Crkva i porodica, crkva i škola, veronauka, crkva i država, crkva i crkva, ekumenski pregovor, pa onda crkva i nauka, pa globalizacija i još milion tema, mogli bi do doveče da ne bi stigli sve to da pretresamo. Ali to su od uvek aktuelne teme, kao danas, tako i pre 100, 200, 300 godina, zato što mi živimo na meridijanima koji su... koji se nalaze na takvom pravcu gdje svi nešto žele, a mi ne smijemo da napustimo ono što jesmo. U toj njihovoj želji da oni nešto preko nas ostvare, a sve što je skuplje od onoga da cena bude da izgubimo svoj identitet, da izgubimo ono što nas krasi kao narod, da izgubimo svoju veru pravoslavnu, svoja imena, svoj jezik, svoje pismo, mislim da je, cena koju ne smemo da plaćamo. Upravo zato smo sve ovo što radimo i što pričamo usmjerili ka onima koji dolaze posle nas, jer nešto kao što si ti rekao na početku emisije, od tebe i tvoje generacije je nešto skrivano. Jest. Danas, naprotiv, želi se ostaviti utisak da postoji mnogo toga da se od šume ne vidi drveće. Izbori su uvek između dobra i zla. E sad, dobro ima taj svoj jedno jedino svoje lice, a zlo naravno ga menja po potrebi. Jer kaže da, sveti oci kažu da se đavo može pretvoriti u svetlog anđela da bi čovjeka odeo na stramputicu. Tako da, upravo zbog svega toga mi moramo da se pozivamo i osvrćemo ka svojim precima, ka svojim svecima. Evo, pre dva dana smo proslavljali 135. godina od rođenja svetog vladike Nikolaja Velimirovića i njegove besede i njegove reči danas dan odzvanjaju kao da su danas izgovorene. On je, na primjer, u Engleskoj, u Londonu, držao besedu pred kraljem Đorđom i svim plemićima kada je naša vojska, on je prešao sa našom vojskom i Albaniju i zajedno sa mitropolitom Dimitrijem i on je u tom svom govoru u crkvi katedrali Svetog Pavla, jer je on je bio zadužen od strane države i crkve da ide i da kao neka vrsta ambasadora, govori o srpskoj istoriji, muci i ono što smo mi doživjeli kroz Prvi svjetski rat koji tada još uvijek trajao, tražeći pomoć i podršku da se mi kao država odbranimo i od zavojevača. On je tada najprej rekao gdje se nalazi, svestan je i ko je pred njim, koga sluša, i da se nalazi u velelepnoj građevini koja ima kamen sa različitim meridijana svijeta, gdje je tada engleska kraljevina bila, imala svoje kolonije, i da je tu sve to dovezeno i napravljeno da čovjeka oduševi. Ali onda njima rekao još jednu stvar, ali znajte da postoji još jedna crkva i građevina koja je i lepša i veća nego ova u kojoj se mi nalazimo, a to je Ćelekula u Nišu. Ćelekula je sastavljena, kao što znamo, od kostiju naših predaka i vojnika, i ona i danas dan svedoči
koliko je danas odgovorno i časno biti Srbinom se zvati i koliko je danas časno i odgovorno živjeti na ovim meridijanima. I upravo sve ove teme su aktuelne, ali mi ako znamo odgovore na ta pitanja i znamo gdje treba da pitamo, ako ne znamo, lako ćemo naći put iz svakog, da kažem, tog vrtloga u koji se nas uvuku ili mi svoje neznanje mučimo. Ja moram sada da se zahvalim komši Žiki. Da se zahvalim komši Žiki i njegovoj porodici. Vjerojatno nisu mogli da dobiju vezu, ali ova poruka, ja ću sada pročitati, neka to bude evo, na samom kraju poruka ljubavi, poruka vere, poruka koja krasi ovaj današnji sutrašnji dan. Komšija Žika napisao ovako: Badnjak se loži, vatra plamti, zdravlje i sreća neka te prati. On je to meni poslao, ali ja to vama prosleđujem, dragi prijatelji, dragi gledalci, gdje god da ste. Nek ti svako novo sutra bude radost badnjega jutra, a i srećan ti Božić sutra. Dakle, brate Dimitrije, zahvaljujemo se svima vama koji ste danas bili sa nama. Mislim da smo divno vreme zajedno, kao da smo bili evo za ovim stolom, kao da ste vi bili za ovim stolom. A ovaj sto predstavlja neku našu familiju, našu porodicu. Neka ovo bude, da kažem, u današnjem vremenu jedna badnjačka trpeza do koje smo se svi danas okupili da bi proveli neko kvalitetno vreme i pričali o nekim temama, razgovorili neke teme koje su uvijek aktuelne, a i ti si nešto rekao da je vera nešto što drži čovjeka i čini ga čovjekom. To sam naučio. A svaki čovjek je bogotražiteljno biće jer traži svoga tvorca. Nekoga nađe u nekim pogrešnim idealima ili idolima, kako danas vole sebe neki pojedini da zovu. Bog je jedan i jedini i Božja zapovijest kaže da treba da ga poštujemo i da se ne klanjamo idolima i onima koji će sebe predstavljati takvima. Tako da današnji praznik neka naši gledaoci i čitav naš narod širom meridijana provede u slozi, u miru, okupljeni oko molitve, okupljeni oko Bogomladenca Isusa Hrista, oko badnjaka, oko badnjačke večere, oko naših lepih običaja koji su puni vere, koji ispovedaju ono što su naši preci i u što su verovali naši preci i u što verujemo i mi. Tako da to ne bude jedan običan folklor, nikad nije ni bio. Hvala. Već uvijek bio suštinski okrenut ka onome, ka večnosti. Hvala od srca, sreće na vama. Današnji badnji dan i badnje veče, a sutra Hristos se rodi. Vaistinu se rodi.